Pozdrav društvo, dobro došli na moj kanal i u moju kuhinju. Društvo, dobila sam strašno puno, doduše, privatnih kritika u poruke na Face mi je stiglo da ja ne pokazujem sve kako pravim. Ja mislim da su već i vrapci na grani naučili kako ja pravim bizarno testo. Ali da bi pokušala da, eto, koliko toliko opravdam svoje postojanje, da se izrazim tako, na YouTube-u i da koliko toliko opravdam sve vas, odnosno taj broj pratilaca koji imam, ajte danas od početka idemo. Dakle, kako pravim dizano testo? U opisu videa će ostati, naravno, potrebne namirnice i količina potrebnih namirnica, a za sad ćemo samo ovako pričamo. Toplo mlijeko, u njega ćemo saspemo, odnosno izmrvimo ovako svež kvasac. Ukoliko koristite suvi kvasac, ovaj deo priče nije neophodan, jer suvi kvasac, a u posljednje vreme i ovaj sveži, može da ide direktno u brašno. Imamo šećer koji ćemo staviti u taj kvasac. Samo ćemo to ovako da promješamo. I dodat ćemo nešto malo brašna da bi taj kvasac imao s čim da radi. Ovako. I to je to što se tiče kvasca. Pripremit ćemo brašno. So, nemojte sipati direktno u kvasac, niti ono, u onu rupicu u koju ćete sipati tekućinu, nego okolo ovako, pošto kvasac nije baš neki ljubitelj soli, pa da ne bi bilo posle, nije mi naraslo testo. I spremit ćete ovako margarin, recimo nekih 50 grama, a uz to na margarinu je i 2 supene kašike ulja. I to, i da, imamo ovdje jedno belance, odnosno jedno celo jaje i jedno belance, a ovo žumance ćemo ostaviti posle za premazivanje testa. Naravno, ovo jaje ćemo dobro izlupamo, napravit ćemo onu najobičniju, dobro, polupano jaje kajganu i sve to ide u samo brašno, napravit ćemo lepo kompaktno testo koje s jedne strane meko, ali ne lepi se. Evo, društvo, samo da vidite, znači kad smo umesili testo, ono je meko, kao što vidite, ali se nigde ne lepi. I ostavit ćemo ga ovako, ja imam ovdje, ovaj škapić je pouljen, nema brašna u njemu, ali je zato pouljen. I ovako, ostavit ćemo da se testo odmori i da naraste, pa negdje otprilike kad ono već bude pred kraj, samo što nije spremno, mi idemo dalje. E, društvo, kao što rekoh, kad naše testo samo što nije spremno, a vidite da ono naraslo, mi idemo dalje. Šta ćemo da radimo? Ovdje imamo nekih 200 grama mlevenog kikirikija. Uzmite jedan margarin, penasto ga onako ulupajte, kao ja već što jesam, ovako. Saspite taj kikiriki unutra i počnite to da mešate. U stvari, pravimo domaći kikiriki puter. Ja sam uzela margarin, nisam uzela puter, iz prostog razloga što mi je margarin za ovako nešto mnogo, mnogo bolji. Imate dve opcije. Ili ćete sameljete kikiriki jako, jako skoro u prah, pa da ono bude skroz onako praškasto, ili ćete ovako nešto malo krupnije kao ja, pa da se i osjeća kikiriki u samom margarinu. Zavisno od ukusa, ja sam uzela slani pečeni kikiriki, ali zavisno od ukusa možete dodati malo soli ili ne. Dakle, ovo se sad preznojim ovako mešajući, ali treba baš da se dobro sjedini. E, društvo, kao što vidite, ovdje sam ja već naše testo koje je naraslo, vidjeli ste kako izgledalo, podelila na koliko toliko jednake delove. I to je otprilike ta neka merka. Sa nekih pola kilograma brašna dobijate otprilike ovako ovih nekih 16 loptica. Sad ćemo da radimo. Spremljen, podmazan pleh. Ja sam stavila dole pek papir, naravno da nije obavezan.
I ono što morate da povedete računa obavezno, okolo pređite i podmažite i ništa sad više, sad je sve ostalo lako. Znači, napravit ćemo, razvući ćemo ovu našu jednu juhicu, što je moguće tanje, koliko tanko, onoliko koliko samo testo dozvoljava. Znači, nemojte previše da idete ono da bude ko flist papir, ali u svakom slučaju što je moguće tanje. Evo vidite, to je tanko, možda neki debelo, možda nekih milimetara, ako i toliko. I neko ono ide slobodno u ražinu, to što duže što bi se rekao, to bolje. Evo vidite. I sad ćemo uzmemo onaj naš domaći kikiriki puder koji smo pravili. Nanosite čime god vam volja. Može to evo ovako, može i četkicom, kašticom, čim god. Nemojte da štedite, budite izdašni. Zašto? Zato što će margarin kompletan da se istopi, a ovaj sam kikiriki će ostati kao fil. I vidite sami, nikakva to nauka nije. U principu, premažite čim hoćete. Znači, potpuno je nebitno. Ja sam danas rešila da to bude ovako. I sad ćemo to lepo ovako umotamo u jednu rolnicu. I šta ćemo da radimo? Slepite kraj. Možete da presečete na pola i da praktički dobijete ruže. A možete, ako malo da je skratimo, što bi se reklo. I u podmazan pleh ovu ivicu obavezno krenite ka samoj ivici pleha. I to je bilo to. Ponovljajte postupak sve dok imate materijala. Ja sam se izgleda zeznula, treba će mi nešto manje od ovoga. Ali ništa strašno. I evo, kažem, ponavljamo postupak sve dok imamo materijala. Pustit ćemo je malo da se naravno premazat ćemo jajetom. Pustit ćemo je da malo stane. Ono, da se bezmalo popuni ceo pleh. I ide u zagrejanu rernu na 180 stepeni nekih 20 minuta do pola sata. Ne treba joj više, jer vidite da baš tanko uspem da razvučem i iz tog razloga i ne treba mnogo. Tako da društvo, sad stvarno neću više da vas davim, vidimo se mi kad ovo bude gotovo. Evo društvo, samo na kratko, neću da vas davim previše, ovako napravljena, evo vidite kako sam je upakovala, ipak sam sekla na pola i dobijala sam tako ove ružice, premazane jajetom i malo sasvim posute s usanom, čisto eto da ima nešto gore. Dakle, sad ćemo sačekamo da se ovaj pleh napuni i u zagrejanu rernu na 180 stepeni nekih 20 minuta do pola sata bit će sasvim dovoljno, pa se vidimo kad bude gotovo. I evo, društvo, nakon nekih 20 minuta do pola sata i pošto je ova naša pogačica ostajala nešto kratko, ajte da vidimo, pošto ona još vrela i to bi trebalo da se ostavi za kasnije, ajte da vidimo šta smo dobili. Znači, ona je zaista sva vazdušasta, nežna i meka, a ovo čisto da vidite zašto sam rekla da ne štedite na samom premazivanju. Zato što, vidite, ona se lista sva, a unutra je ostao ovaj kikiriki kao, evo pogledajte, kao sam fil. I sve tako možete da odvijete do kraja. E, zato sam rekla da ne štedite sam margarin, iz prostog razloga što se margarin upije u testo, a ovaj kikiriki ostane kao fil. Društvo, osim da ukoliko vam se sviđa, šerujete, lajkujete, komentarišete, zapratite kanal, ne znam što bi vam drugo reklo, nego imate gore u zvoncu, u ćošku ono malo zvonce, pa kliknite na njega da dobijete obaveštenje kad postavim novi video. A ukoliko želi neko da me kontaktira, moji mailovi sa moj mail, profil, link do profila na Facebooku i link do profila na, odnosno moje Facebook strane, se nalazi u opisu videa. Društvo, prijetno vam bilo i uživajte.